Po pravilu službe, svako vojno lice je dužno da izvrši naređenje pretpostavljenog starešine, sem ukoliko se drugčije ne isto ne predstavlja krivično delo. Vi ste, drugovi, učili o tome šta je to krivično delo. A ja sam vam o tome govorio. Gušter. E, ona vrata tamo. Prvi sprat. Javi se kapitanu Malevskom. Dobro. Zdravo. Zdravo. Regrut s bradom. Stoj. Stao sam. Ime i prezime. Borivoj Potkonjak. Godina rođenja. 955. Jesi član saveza? Nisam. Kandidat sam. Aha. Tri koraka napred. Na levo. Poručnik Bradić, izvolite, druže pukovniče. Proveri ko se to tamo igra sa razglasom. Interveniši kod načelnika vojničkog kluba, zastavnika Markovića. Razumem, druže pukovniče. Zastavnik Marković. Po naređenju komandanta puka, odmah proverite ko vam se to tamo igra sa razglasom. Razumem, druže poručniče. Zar niste čuli šta vam ove tamo radi? Nisam, druže poručniče, pošto su vrata, to je zatvorena. E sad intervenišite. Razumem. Na levo. Na desno. Na mesto voljno. Mirno. Šta čekaš? Na nosi se. Brže. Jesi li unaj alkohol? Eto, drugo. I to je vaš vojnik. Jesi, jel tako? Ukazana mu čast. To je zabranjeno, razumeš? Da vodi razglas, a on zloupotrebljava i naše i vaše poverenje. Vidit ću. Idi u stanicu i dovedi ga. Razumem. Na Grejsa je kaniko njegov. Izvadi flaš. Stavi je na zemlju ispred sebe. Spusti je na zemlju, je li jasno? Brže! Šta čekaš? Spuštaj flašu! Znači tako, Stojišin. Ti se igraš, a načelnik kluba treba šta? Treba da crveni pred drugom pukovnikom. Samo sam se šalio, druže zastavniče. S kim si se šalio? S ovim novim. Nisam mislio da... Daj mi tehniku. Druže! Ti! Da, ti. Dođi ovamo, to jest u vojnički klub. Skrada ispred tebe. Levo. Hvala. Da... Odmah kod komandira. Druže, zastavniče, vojnik Stojišin treba da ide na raport kod komandira. Bog te maz. I nema to, drugovi. I može, i ne može. Nego ili nešto može i dozvoljeno je, ili ne može. U vojsci nema filozofiranja. I zna se. Dva i dva su uvek četiri. Ne može, gledaj u mene, ne može da bude pet ili devet. Je li tako, Jakuš? Jeste, druže poručiče. Kako ide sa njegovim opismenjavanjem, Brajoviću? Druže poručiče, za 20...